Mi smo pri najavi ove tribine rekli da je povod za nju objavljivanje knjiga iz Žodoverzuma, znači praktično nekih 5 što knjiga, što serijala koje je Čarobna knjiga objavila ove godine i u kojima je zaista svoj veliki doprinos dao i Zoran Enetov. Ali ova tribina će zapravo biti pre svega posvećena njemu i u smislu njegovog rada na Žodoverzumu, ali i u smislu nekog ovako preseka njegove karijere i uopšte nekih njegovih sadašnjih projekata i planova na kojima radi. Ljudi, ja sad prvi put imam utisak da sam deo toga, pošto stoji jedno pored drugog i nije drastično lošije od ovih ostalih. Od moje biusa jeste, ali ovi ostali kao, nije to tako strašno i kao ja sam sad deo toga, ali mi je trebalo od 86. do sad tek polako da počnem da shvatam šta se dogodilo, a i sad je to kao, sad mi pričamo, ja kao da pričamo o nekom drugom. Jer je prošlo puno vremena, dogodilo se gomilu stvari mimo toga i kao gledam, znaš, to je sad nešto što se meni desilo, ali ja pričam kao da čitam u nekoj knjizi, malo mitologizovano, malo, to sve izgleda kao značajno, a meni kao nešto obično, jer kad vidiš, to su obično ljudi, tako isto, imaju odeću od tkanine, imaju ono, karbonski su bazirani kao živa bića, sve normalan svet, prijateljski su, dragi, dobri, i kao da sad s vama nešto treba da radim, ajde, idemo, ako je dovoljno dobro, idemo da radimo, i to je... Samo nikad niko nije pitao, jer je njima uvek bilo dovoljno da im pokažeš šta možeš i onda oni prema tome odluče šta će s tobom da rade. Pa sam ja njima odneo Panasonica kojeg sam ovde već imao nacrtanog i imao sam to jednu malu grupu ovih sledbenika, obožavalaca i tih tako apostola, ali oni su se time bavili i to je bilo onako intimni projekat koji sam krenuo da delim s prijateljima. I sad, kad sam ja to odneo Francuzima, oni su to videli kao i obično, kao nešto što može da se iskoristi kao poslovno, naravno. I onda su mi dali da budem izvođač radova na nečemu, kao ti, kao to je sve divno, ali nisi dovoljno poznat, pa kao da bismo upotrebili tvoj rad na najbolji način, ajde, dodelit ćemo ti scenaristu i kao, da li bi ti sad pričao sa Žodorovskim, iako, šta, kako, Žodorovski je pisao Inkalu, to doba mi je to bilo najvažnije u životu, iako, da, naravno, a uopšte nisi svestan ničega u vezi s tim, kao dođeš i ljudi ti kažu, sad ti treba da radiš Inkal, da se upoznaš s ovim, i kao najnormalnija stvar se dešava, kao mi sad sedimo ovde i pričamo, i sad samo su to imena malo drugačija i kontekst je malo drugačiji, ali sve je sve normalno. I onda sam čekao da se on vrati s nekog puta, Žodorovski, pa smo me onda poslali kod njega kući, mi smo pričali, on je rekao, ajde da radimo nešto zajedno, i eto. Ćemo jako brzo početi novi ciklus Tehnopapa, da radimo Tehno-ocija, kao nešto, Origins nešto, neka eksploatacija uglavnom, sa Žodorovskim, a Žodorovski je, i to se ne zna kolika će biti serija, jer on ima 90 godina, pa ovi izdavači kažu, ajmo mi jednu po jednu knjigu, ili 2 po 2, jer ko zna šta će biti u budućnosti i oni gledaju svoje interese. Uvek je bilo oko tog tarota i onda on objašnjava kako to nije nikakvo vraćanje, to je nauka, to je refleks onoga što ti pružaš, on ti uzvraća. Ja kažem, daj, pusti me. Jednom bio moj rođendan, ja kod njega u Parizu i kažem, sad, danas mi je rođendan, kao 23. jun, i moja karta, 23. jun, užasno bitan datum, ko je tu? Suba, ja, Igor Kordej, Branka Parlić, Vasil Hadžimanov, Brian Brown, ne znam, ono ima gomilo tog normalnog sveta koji se tada rodio, i ja kažem, ovo je moja karta, oni pehari, Three of Cups se zove, i karta se zove Love, ljubav, ne Love Lion, nego Love
Amur. I on kaže, sad ću ja tebi da gledam u karte, a zna da mi to ne znači ništa, kaže, sad ću ti ja kazati, tvoja karta, vidiš ovde kartu, ovu ima cvet sa 12 latica, i ovako prođe kroz karte i pronađe kartu sunce, i kaže, sunce, vidiš ovde imaš ovo sunce, zvezdu sa 12 zrakova, a ispod nje je šta? Gola žena. Eto, to tebi treba. I to je bilo, tako mi je gledao u karte. Nismo ni čuli. Ja samo javljam, sad smo u Parizu, on kaže, ja sam u Njujorku, ne mogu, idemo u Minhen, ne mogu, i nismo se ni viđali, ni slušali, ništa. Onda samo posle izvesnog vremena zvoni telefon, Thoran, kao treba, imam neki strip i ja bih voleo ti to da crtaš, to pre par godina bilo, prošlo, nije bitno. Kao ja bih voleo da ti crtaš, oni su to ponudili, kao Glena, ponudili su nekom kineskom crtaču, ali ja ću to odbiti, neću ni pogledati, ja ću odbiti, ja bih ti da to crtaš. Onda mi poslao scenarij, nešto bese. Mislim, meni se nije svidelo, ali nisam mu rekao, kao nema veze, kažem, hoću, s tobom ću raditi bilo šta, apsolutno mi nije važno šta se, koje vrste, prazan strip, o bilo čemu može da bude, hoću. I radit ću i za manje para, šta god, samo da, jer hoću, ja sam od svih crtača najviše albuma uradio s njim, 17 albuma, niko nije toliko, ali sam rekao kao mora bude bar 23 albuma, pa kao daj da nastavimo. A onda je